Dobar dan. Pratite Temu dana na TV Informeru. Trgovina ljudima je globalni problem i jedan od najperfidnijih oblika kriminala na svetu, koji utiče na milione života, oduzimajući im njihovo osnovno ljudsko dostojanstvo. Prema podacima, više od 600.000 žena, dece i muškaraca svake godine se nađe u lancu trgovine ljudima. Danas o ovoj bitnoj temi razgovaram sa Majom Jovanović iz Biroa za borbu protiv trgovine ljudima i Nevenom Mitić, ženom koja je bila u Belom roblju. Dobar dan i dobro mi je došla. Dobar dan. Dobar dan. Nevena, trgovina ljudima je širok pojam. Šta ona zapravo sve obuhvata? Trgovina ljudima je jedna društvena anomalija, destruktivna društvena anomalija koja ima, da kažemo, podgrupe eksploatacije koja može biti seksualna, može biti radna, može biti prosjačanje, može biti prirodni brak i na kraju dolazimo i do stavke koja može biti i trgovina organima. Pre svega, kada govorimo o eksploataciji bilo koje vrste, to po krivičnom zakoniku je dobro poznat okvir koji traži najveće sankcije, sankcije koje su usmerene ka kriminalnim grupama, pojedincima i organizacijama koje se bave vrbovanjem, otmicama i podvođenjem žrtava. Anomalija koja zaista poprima sve veće razmere, to nam govore statistički podaci, jer u saradnju sa Centrom za zaštitu žrtava trgovine ljudima pratimo ozbiljnu statistiku i istraživanja koja pokazuje, da kažemo, jedan alarmantan podatak koji zaista treba da bude veći, da svake godine imamo uvećanje broja identifikovanih žrtava trgovine ljudima. Šta to govori, da bi to neko razumeo ko nas sluša, u odnosu na 2022. kada pogledamo na 2021. godinu, imamo uvećanje za 35%, ali najimpozantniji podatak koji zaista donosi neki nemir svima nama je da je seksualna eksploatacija dece i mladih uvećena za 40%. A sutra se obeležava i Međunarodni dan borbe. Svetski dan borbe protiv trgovine ljudima. Mi smo imali juče... Mi nismo puno podmakli po vašim podacima. Znate kako, sve snage su uložene u prevenciju u cilju suzbijanja. Radimo na indikatorima i na svim tim propratnim, da kažemo, fenomenima koji su potrebni, ne bi li se suzbila takva jedna destruktivna pojava koja je na globalnom nivou i tekako velika. Jer kada pogledate, realno, mi širom sveta imamo 25 miliona žrtava trgovine ljudima i eksploatacije bilo koje vrste. Najdominantnije je seksualna eksploatacija. Moram samo da naglasim da smo juče... Opet ćete i pomislimo na seksualnu eksploataciju, zato sam vas pitala na početku. Mnogo oblika ima trgovine ljudima. Tako je. To je najdominantniji oblik eksploatacije, ali zašto? Ja to moram da pojasnim ljudima i to je ono što ja radim. To se zove sredstvo zarade, nažalost, parafraziram izraz koje koriste kriminalne organizacije i pojedinci, sredstvo koje ne traži ulaganja, a donosi zaradu. Zašto postoji taj izraz? Ja ću to objasniti i to je ono što zaista je potrebno svima nama. I tu je Nevena koja je prošla, da kažemo, jednu torturu koja je zaista hrabra. Kada imate devojku, ženu koja je vrbovana, znači, naravno, vrbovana je u cilju seksualne eksploatacije i pridude na radnje koje zaista nisu ono što ona odobrava i pristaje. Nakon toga, kada vi imate žensku osobu koja u pojedinim slučajevima ima od 30 do 50 klijenata, ali ja bih i njih nazvala kriminalcima, kada neko koristi usluge za koje zna da su nezakonite... Čekajte, je li to na dnevnom nivou? Na dnevnom nivou. Tako je. Ja ih ne mogu nazvati klijentima, ja ih mogu nazvati također kriminalcima i zlostavljačima, jer vi koristite usluge osobe za koje znate da je podvođena, oteta i koja vama prisilno pruža usluge. Znači, to su također kriminalci. Od 30 do 50 osoba, nakon određenog broja meseci, takva osoba se troši jer nema adekvatnu zdravstvenu zaštitu, nema adekvatnu negu, pritom je konstantno izložena psihičkom i fizičkom nasilju, uvedena u svet narkotika jer to je jedini način da se iskontroliše njena potreba za narkoticima kroz pružanje usluga, znači prosto moraju ih dovesti u stanje opijata, ne bili kontrolisali njihove potrebe, jer nakon nekog vremena od zavisnosti sve će uraditi za svoju dozu heroina ili već opijata koje koriste. Nakon toga, kada prođe od svih tih elementarnih okružnih situacija period, takva, ali to je u većini slučajeva, ne govorim za sve, postaje, da kažemo, njima neupotrebljiva za potrebu eksploatacije koja je seksualna. Nakon toga, ona biva puštena na ulicu. Da prosi, da krade, znači prosto uvode je u neki drugi vid eksploatacije, radne. Znači, je vremenski period podobna za jednu stvar? One bivaju više struko eksploatisane. Ukoliko se onda izlazi na ulicu prosjačanje, krađe, kriminalne radnje i sve to što dalje prati takav jedan drugi vid eksploatacije,
Nakon toga, u određenom broju slučajeva, u zavisnosti od zdravstvenog stanja organizma tog momenta, mogu postati i žrtve trgovine organima. Da. To moramo da... Znači, postoji višestruka eksploatacija jedne osobe u koju kriminalna organizacija i pojedinac ne ulaže ništa, a ostvaruje određeni profit koji se meri profit od eksploatacije te vrste i dolazi u rang sa trgovinom narkoticima i oružjem. I onda vam je potpuno jasno. Bez ulaganja dobijaju ovaj, kako se zove, novac i to je jedan proces koji trebaju svi znati zbog čega je ta vrsta eksploatacije najzastupljenija. Apsolutno, to je stvarno strašno i mi svi mislimo da to nama ne može da se desi, da ne možemo postati žrtve trgovine ljudima, da se to dešava nekom drugom, čitamo natpise u novinama, ali zapravo svi smo potencijalna žrtva. Ajde da vam kažem nešto, eksploatacija je širi pojam. Kada govorimo o radnoj eksploataciji, veliki broj slučajeva, recimo nama koji se obraćaju, ljudi koji rade u inostranstvu, ajde govorimo o muškarcima, postoji i ta vrsta eksploatacije. Da, ne samo žene, to su deca, tako je, muškarci. Gde vi imate čoveka, evo daću primjer, koji je vozio kamion u nekoj dalekoj zemlji. Znači, bio je daleko od svoje kuće 30 i nešto dana. Znači, svoje porodice, vodeći se potrebom za egzistencijom, vodeći se potrebom da obezbedi svojoj porodici malo veća primanja, a on će žrtvovati sebe i otići Kazahstan, Irak, gde god. Afriku voziti kamion. Nakon povratka, poslodavac njemu ne isplati zaradu. To je radna eksploatacija. Da. Iako je taj neko i prijavljen i zaista sve, znači ako, ti prosto moramo razgraničiti da postoje podgrupe, da postoje zaista kodeksi koji prate svako to razumno objašnjenje, a veliki su slučajevi gde su mnogi ljudi u potrazi trbuhom za kruhom otišli u strane zemlje, organizovano preko agencija da rade. Na kraju su tamo završili u jako lošim uslovima, nije bilo kako je rečeno, to je dobro poznato i medijima, govorili smo o tome. Oduzimani su im pasoši, razumete, uslovi su bili katastrofalni, nisu bili mogućnosti da se vrate svojim porodicima, snalazili su se kako su znali i umjeli, pritom nisu isplaćeni, nisu dobili nova za svoj rad. Pre nego što pređemo na Nevenu i na njenu zaista strašnu priču, vas bi da pitam, kada ljudi shvate da su u lancu i toj okrutnoj mašineriji, oni nisu svesni na početku kada ulaze u to, tek posle nekog vremena oni se osveste? To je nešto što zahtjeva malo dužu minutažu, jer manipulativan muškarac, žene su osobe koje imaju veliku dozu empatije u sebi. Pogotovo žene koje dolaze iz problematičnih devojke, ajmo devojke, ali to važi za žene, ne znači da samo da žrtva trgovine ljudima može postati osoba iz konzervativne sredine, neobrazovana, da kažemo na neki način asocijalna. Ne, daleko od toga. To mogu postati i doktorke i profesorke. Sve zavisi od emotivnog stanja trenutnog. Jer kada vi kao žena imate dozu empatije i te dobrote u sebi i verujete nekom muškarcu, koji koristi manipulativnu tehniku. Zašto o tome govorim? Imamo slučaj o kome smo Vlada Arsić i ja govorili da je bila zakazana svadba. Dobro. Znači, mladić i devojka su 6 mjeseci bili u emotivnoj vezi, to je bila divna veza, zakazana je svadba, veredba je odrađena. Uz njegov nagovor oni su otišli da rade u jednu stranu zemlju. Na aerodromu on saznaje da mu je deda bolestan, pritom ona nije upoznala jedne sekunde njegovu porodicu, to je doza zaljubljenosti, a zakazano je venčanje. On je rekao, ti idi, sačekat ćete moj brat, ja ću doći. Znači, mene ništa nije ukazivalo. Apsolutno. Znači, ali to je ta manipulativna moć muškara. Šta se dešava? Završite slobodno tu priču. Nakon toga ona je uverujući, prosto to je verenik, planira se budući život. Ona je otišla, on je ostao sa namjerom da dođe sutra dan da se vrati, samo da iskulminira ceo taj deo svoje privatne, da kažemo, neke polutragedije. Tamo nju jeste sačekao muškarac koji nije bio njegov brat. Ona je tog momenta shvatila da tu nešto nije u redu. Već kroz par sati je bila na mestu za koje nije bilo mesto gdje trebala da bude. Tog momenta je shvatila da je ona u nekom procesu eksploatacije, na neki način obmanuta, oteta. Kada je rekla da ona time ne želi da se bavi, jer nije trpela tog momenta nasilje, oni su rekli u redu, ne moraš. A čekajte, se stvarno oženio sa njom, to nije bio fiktivni brak. Je bila veredba, ali sa zakazanim venčanjem. Tako je, on je rekao u redu, ne moraš ti da se baviš, da uradiš to što se traži od tebe, ali pogledaj koliko lepih devojaka ima. Prva, druga, treća, peta slika, šesta slika je njena mlađa sestra. Razumete? Jer taj neko koji je ušao u njen život, je neko nepoznat i s kojom je ona sklopila emotivni status, je upoznao celu njenu porodicu. Da, da. Razumete? Da, da. Znači, hoću da vam kažem koliko vremena ulažu
da bi izmanipulisali žrtvu i došli do tog momenta da ne moraju da ulažu neke veće napore da bi ona ispunila zahteve koji se u nameri očekuju od nje, a ona u to nije upućena. Hoću da vam kažem, manipulacija je najgora stvar u životu i moramo biti obazrivi, pogotovo kada upoznajemo ljude, muškarce putem društvenih mreža, u lokalima, kada njihova prošlost i njihova porodica nama nisu tako lako dostupni za proveriti. To mi smo tek da pričamo. I to je jako važno. Posebna cijelina koja zahteva, što vi kažete, poseban segment. Svakako ćemo se osvrnuti i na to. Nevena, ove priče lede krv u žilama, a vi ste bili, da kažem, deo jedne takve. Kako ona počinje? Vi ste imali 19 godina kada ulazite u tu mašineriju i lanac. Da, ja sam imala 19 godina i sve ovo Maja što je rekla, to se bukvalno sve tako dešava. Znači, ide, molim vas, od početka taksativno da čujemo. Dobro. Znači, imala sam 19 godina, dolazim iz kuće sa puno nasilja i onda sam ja samo želela, mislila, eto, zaljubit ću se, naći ću neko ko će, izvući će me odavde. Imaću napokon mira, živeću negde u miru, bez ovog nasilja. A kad kažete iz kuće pune nasilja, šta to znači? Šta ste preživljavali u porodičnoj kući? Otac je bio alkoholičar koji je tukao majku skoro svaki dan i onda sam se budila svake noći u strahu, ubit će mi majku i to je bilo skoro svaki dan, tako možda nije svaki dan, ali bilo non stop i tako do mojih 19 godina, od kako znam za sebe, do mojih 19 godina, tako da sam jedva čekala. Imali brata ili sestru? Brata, imam brata. I kad sam upoznala mladića, mislila sam, joj, pa to je on. I znači, manipulacija je njihova vrlo najjača strana. Ja sam bila vrbovana, ja to nisam imala, ja nisam ni znala šta znači, nisam ni znala da postoji trgovina ljudima. Ja sam jednostavno samo verovala u ljubav, ja sam bila mlada i moje emotivno trenutno stanje je bilo vrlo loše. Ja sam samo želela da... A vi ste žudeli za pažnjom i za ljubav? Naravno. Da. Naravno. I onda mi je on dao sve to što je meni trebalo, zato što oni tačno znaju koga oni treba da vrebaju. Znači, ja nemam nikakvu podršku ni od koga, otac koji je alkoholičar, majka koja živi u strahu. Ko će mene da traži ako oni mene odvedu? Tako da su oni znali da sam ja za njih odlična. Da mene niko neće da traži i da mogu da rade svoj posao na miru. I ja sam se zaljubila, naravno, i verovala da se i on zaljubio. I on je bio divan glumac, mogu reći. Dok nismo pošli i znači čim smo mi ušli u taj voz iz Niša, ja sam iz Niša, to se dešava u Nišu, i čim smo mi pošli, ja sam odmah u putu videla da je taj čovek više nije isti čovek. On je istog momenta se pretvorio u nekog drugog, nepoznatog meni. I ja sam odmah znala da se nešto loše, mnogo loše meni sprema, ali ja nisam imala pojma šta me čeka. I onda kad smo mi došli do te Holandije bez ikakve vize, znači najverovatnije da su oni plaćali na granicama, da je to bilo, to je organizovani kriminal gde su mnogi ljudi su zajedno, znači organizacija velika, tako da mi smo došli bez viza, bez ičega u tu Holandiju 95. godine, kada je bila potrebna viza, naravno. I onda sam ja mnogo brzo shvatila, možda već za 2-3 dana sam ja već shvatila šta oni žele od mene i ja sam odmah rekla, počela sam da igram u stvari njihovu igru, to nije bio znači jedan čovek, tu ih ima više njih. I svi se drže zajedno i planiraju najmanji korak. I ja sam odmah rekla, ja želim da radim, jer sam shvatila da naravno, ucena, to je odmah bilo prvog dana. Maja je rekla, ovo je Peta, tvoja mlađa sestra, meni je bilo, ja znam gde živi tvoj otac i tvoja majka i tvoj brat. Pa ti sada vidi šta ćeš ti da reći. Ti ste imali emotivne ucene. Tako da, ja nisam imala gde.
Ja nisam, da, dali su mi telefon i da zovem kući, ali oni su stajali pored mene. Tako da, ja sam znala da ja ne smem ništa da kažem, ja sam samo mogla da kažem, ja sam dobro. Ja sam dobro, nemojte da brinete, za mene ja sam dobro. A htjela sam da vrištim i da kažem, jo, kad bi neko samo znao gde sam, kad bi mogo samo neko da čuje moje misli i da me izvuče odavde, jer ne znam šta me čeka i ne znam da li ću ostati živa. I onda sam shvatila da moram da igram njihovu igru. I onda sam rekla, pošto su naravno oni to meni već sve pričali, ja sam jednostavno rekla, želim da idem da radim šta god da bude, jer ja razumem da ja već vama dugujem puno, naravno da su oni to meni rekli kako ja njima dugujem sve i svašta. I ja sam samo rekla, želim da idem, iako je moguće danas. Ja ne znam tačno koliko je vremena prošlo, možda mjesec dana kako su oni držali, ne samo mene, to je bilo više devojaka, ali ne znam tačno koje vreme je prošlo, ali da sam ja ubrzo shvatila i rekla, ja danas želim da idem da radim. Jer sam shvatila da moram da radim ono što mi se kaže, da prvo i mene ne bi možda ubili i naravno moju porodicu. Kako ste odlučili da izaberete taj mehanizam odbrane, da radite? Kad je čovjek u velikom strahu i kad nema ni tračke svetlosti, nigde nema svetlosti, sve je mrak. Znači, samo imamo 4 zida i ja sam ovdje, a nema vrata. Meni treba izlaz, ali nema izlaza. Ja moram da ga nađem. A odgovor je u meni. Tako da ja sam shvatila da je to taj odgovor. Ja sam shvatila da je taj izlaz tu. Znači da ja moram da radim šta mi je rečeno. I zato mi je mnogo žao kada vidim da naše društvo ne razume razliku između prostitucije i trgovine ljudima. Kad vidim nekad neke komentare što se mene tiče, mene više to ne dotiče. Ali kad sam vidjela komentare koji kažu, na primjer, mogla je da peče pljeskavice, a ne da širi noge, žao mi je što to i moram da kažem, ali to je bukvalno tako. A šta sam ja čitala, šta sam vidjela, ali mene to ne dotiče samo zato što ja znam, samo ja znam gde sam bila i da nisam bila tamo svojevoljno i da sam morala tamo da budem i da sam morala da radim ono što mi je rečeno. Nevena, molim vas, objasnite nam razliku između belog groblja i prostitucije. Prostitucija je žena, ona želi da bude tamo, ona želi da zaradi novac na takav način, ona je tamo svojevoljno, a trgovina ljudima, belo roblje, ja ne želim da budem tamo. Ali tu je ucena, znači ako ne budeš radila ono što ti je rečeno i ako ne budeš donela novac nedeljno toliko od prilike, ti znaš šta će da se desi tvojoj porodici, a može i tebi da se desi. To niko ne zna, ni gde si, niko nema nikakav, ni telefon, ni adresu, ništa nemaju o tebi. Da. Tako da to je mnogo velika razlika, a ljudi to ne znaju. Meni je žao i zbog toga hvala i vama i Maji što sam još jednom u jednoj emisiji da možemo da dižemo svest ljudima, da ljudi shvate da to nije isto. To je mnogo velika razlika. Da, vi ste to lepo objasnili. Kako vam je bilo? Kada ste plakali? Vi ste na izgled bili jaki tu, njima niste htjeli da pokažete slabost, a kako je kad ostane čovjek sam za sobom u tim trenucima? Ja nisam... To je toliko veliki strah su oni meni doneli, da sam ja samo imala vremena da mislim gde da nađem izlaz? Nisam imala vremena za neke druge stvari. Samo sam mislila tome. Gde je ovde izlaz? Samo me je to interesovalo. Tako da sam zbog toga ubrzo ishvatila, znači da moram da idem da radim i to je bilo ubrzo. Znači kad su oni mene odveli, to je se desilo ubrzo. I strah je bio... Sve vreme prisutan u meni. Znači, ja sam dve godine... Za goli život, naravno. Naravno za goli život. I za moju porodicu, naravno. Dve godine je trajao taj pakao. Sad jedno grubo pitanje, ako možete da odgovorite. Kako je izgledao jedan vaš dan? Kako izgleda susret sa takvim ljudima? Sa tim lešinarima? Sa lešinarima. Sa ljudima koji su me odveli? Da. Susret sa njima.
Ja jednostavno nisam ja kad sam ja sa tim ljudima, jer ja ne smem da budem ja kad sam sa tim ljudima. Ja moram da budem glumica. Ja moram da budem neko koga oni žele da imaju, da vide ispred sebe. Znači, njihovu verziju Nevene, nisam to ja. A ja nisam znala da budem tako dobra glumica, tako da ja sam se plašila, drhtala sam obično ili nisam mogla da pričam normalno ili sam... jednostavno, i oni su to mogli da vide, mogli su da shvate da ja glumim, ali ja nisam znala bolje. Nastavit ćemo priču. Kažete, 2 godine ste bili u tom paklu. Da. Pričat ćete mi šta se posle desilo, još neke detalje ćemo čuti iz vaše ispovesti. Majo, kako, eto, Nevena je uspela, a mnoge žene ostanu u tome. Da, pre svega... Oni se plaše da prijave. Sad ćemo biti... Makro, ili kako se ti već ljudi nazivaju. Nevena je tu zaista dala jedan fantastičan primjer, ako se to može nazvati fantastičnim primjerom, ali ja želim da kažem kao fantastičan primjer, jer to je spasiti svoj život, a svojim primjerom spasiti možda još nečiji. To je ono što ja govorim. Ja sam Neveni jako zahvalna na saradnji, ja Nevenu jako volim i često sam u kontaktu i svu moju podršku imaće uvek i naše organizacije, i IPSE, i NAOS-a i svega. Pre svega je hvala na hrabrosti. A zašto to govorim? Zato što je na neki način dala smernicu, jer nas u medijima neko sluša i čuje. Znači, devojkama koje su vrbovane, niko ne uskrati televizor ili novin ili bilo šta. One su zaplašene, zlostavljane i tu se stavlja tačka. Ali mi na ovaj način dopremo do nekoga, razumete? Dopremo, čući nas. I onda ćemo pomoći... To jeste misija. Tako je. Onda ćemo pomoći da implementiramo u njihov mentalni sklop, da postoji još neko koji je izašao, jer je usađena velika, da kažemo, informativna presija, koja jeste do neke tačka, da iz kruga vrbovanja retko ko izađe, ja moram da izgovorim ovaj termin, živ. Iz koga? Pogotovo gde je seksualna eksploatacija u pitanju. A sada ću vam razložiti zašto. Jer klijentela... Kriminalna klijentela je raznolika iz sfere javnih ličnosti, biznismena, svega toga. I takva jedna žena, devojka, tu osobu vidi i sutra može postati svedok. Razumete? I apsolutno kriminalne organizacije i vrbovatelji moraju garantovati takvoj klijenteli diskreciju. Apsolutnu diskreciju i zaštitu njihove ličnosti od, da kažemo, nekog iznošenja javnog prepoznavanja, suđenja, optužbi, bilo čega. Zato govorimo da je jako teško izaći iz tog kruga i sa namerom se, da kažemo, kada već postoje istrošene, žene i devojke uvode u svet narkotika i u proces narkomanije, jer mi svi jako dobro znamo kada uđete u svet narkomanije gde se vaš život završi. I ako dođe do momenta gde ste vi već ozbiljan za ovisnik o narkoticima i ako želite nekome da prijavite nešto, vas u takvom stanju niko neće shvatiti ozbiljno. Jer ćete biti narkoman koji ima zaista, da kažemo, mozak koji je spaljen i niko vas neće shvatiti. Znači, sve se radi namenski. A to je sistemski sve, da. Tako kaže, do najsitnijeg detalja. Da. Razumete, apsolutno sve. Kada govorimo... Generalno o trgovini ljudima i eksploataciji ja ne mogu da navedem. Prosto imali smo ovaj primjer koji sam ja ispričala, ali postoji nastavak ove moje priče o kojem ja govorim. Pošto devojka isto je mogla da se javi na telefon roditeljima da kaže da je dobro. Da li znate posle nekog vremena kako su oni uspeli sebe da spasu? Vi zadobijete poverenje upravo ponašanjem kao što, ali to je jako teško raditi. Jako teško. Mentalni sklop osobe kao što je Nevena i ove devojke je jako specifičan i jak da možete, da kažemo, štetiti sebi, a misliti o tome kako ćete se spasti. Verujte mi, to je nemoguća misija ponekada i to je zaista za pohvalu. Vremenom su, da kažemo, popusti malo ta pažnja u nekom momentu. Klijent koji je bio tu je zaspao ili otišao u kupatilo, ostavio mobilni telefon. Šta su one uradile pozivom SOS broja? Su opisale okolinu, ono što su vidjele kroz prozor. Jer one nisu znale gde su, u kojoj državi, u kom gradu, u kom mestu, apsolutno ništa. Ali su opisivale krovove, šta je već biblioteka, crkva, znači opisivale su okolinu koju vide kroz prozor. I uspele su. Našli su ih posle mesec dana.
Da, da, da. Razumete? Znači, ja i ukoliko sluša bilo ko, ko je vrbovan na bilo koji način, hoću da kažem da smo mi uložili sve snage, da mi, kolege, organizacija drugih i mi zaista radimo maksimalan trud, uložemo da nas čuju. Medijska eksponiranost i podrška koju mi dobijemo je pre svega ta jer mi ovako ulazimo u domove. Znači, mi ovako stižemo na svako mesto. I govorimo mesto. Žrtvama da ne odustanu od sebe. I onda da mi, ali mi govorimo, da li znate koliko je slučajeva gde neko zna da se u stanu dešava nešto, ali ne prijavljuje, jer ne zna ništa o tome, ne zna kome šta. Recimo, neverovatno, mislim, jedan dobar podatak u posljednje vreme koji se događa da od statističkih prijeva koje su, gde su identifikovane žrtve trgovine ljudima, recimo, MUP-u je prijavljeno 40 ove slučajeva, na VO sektoru 32. Znači, dobijamo poverenje i naše institucije, zaista ulažemo sve snage, sve napore da se podigne to na najveći mogući nivo radi bezbednosti i kreću prijave, ljudi kreću da se oglašavaju. Ja kažem, bolje je biti i prijava koja je lažna, nego da je nema uopšte. Nema uopšte, da, jer to je najgore. Jer od pet, ne lažnih prijava, nego neko će prijaviti da se dešava u stanu, to će možda biti nasilje u porodici, ne eksploatacija, ali bolje je biti pet prijava od kojih će se jedna ispostaviti kao takva i opet će biti neki život spašen. Razumete? I veliki akcenat ću staviti isto na podatak da, opet ponavljam, Aleksandra Ljubojević iz Centra za zaštitu žrtava trgovine ljudima i Crveni krst Srbije, imali smo jedan skup juče gde je iznešena celokupna statistika i tu su bili ove predstavnici MUP-a i ministarstava i mi kao nevladin sektor. Veliki akcenat je stavljen na zajedničku saradnju, na saradnju svih nas da se baš ovakvi slučajevi preduprede i spreče, jer nekada je zemlja... Znači, država zaista prepoznaje problem. Tako je. Znači, kako Srbija je nekada bila tranzitna zemlja, zemlja prolaza, razumete? Da, to rani podaci govore. Ali sada je Srbija i zemlja porekla žrtava trgovine ljudima, razumete? Pogotovo zbog svega što nam se dogodilo i statistika koja nam govori, pa mi imamo od početka godine do sada 34 identifikovane žrtve trgovine ljudima, a u prošle godine 62. Tek smo na polovini. Znači, mi smo na dobrom putu da broj od 62 identifikovane žrtve trgovine ljudima prebacimo u nekoj većoj meri, a moram naglasiti što i statistika koju mi pokrivamo jako dobro pokazuje, od procenta identifikovanih žrtava trgovine ljudima 40% su deca. I najgore je što se starosna dob smanjuje. Ajo, koja je donja granica? Nevena je imala 19 godina, ali donja granica je mnogo niže. Ja ću vam sada reći jedan podatak koji prosto, to je istraživanje koje obavljam i koje zaista je meni svaki put strahotično. Pre svega vlada velika zabrinutost jer imamo neka starosna dob je bila između, najizloženije između 12. i 17. godine. Sa objektom na 12-14. Međutim, velika zabrinutost vlada jer se uzrast smanjuje. I čuli ste svi za našu akciju Armagedon koja je zaista otkrila velike grupe pedofila i da kažemo na stotine terabajta časova snimljenog materijala. Nemojte da zaboravite da imamo i slučajeve eksploatacije tek rođenih beba. Da kažemo gotovo beba od mesec, dva dana. To je stvarno zastrašujuće. Kako se to dešava? Znate kako? Su to napuštena deca ili ne? Ne. I u Srbiji postoje mesta koja zaista, kada govorimo o naporima države i svih nas, ne dozvoljava da akcentuje niko bilo šta pogrešno, jer kapaciteti su jedno, a mogućnosti su drugo. Obim, znači moraju ljudi shvatiti da obim eksploatacije, zlostavljanja sa kojima se susrećemo, ima velike razmere. Zaista, slučajevi su brojni, a svaki prijavljeni slučaj se potpuno identično proverava do najsitnijih detalja, makar i bio lažan sa indicijom. Znači, svaki prijavljeni slučaj isto se ponaša prema njemu. Znači, mora se sve proveriti, ali to nije posao od sat vremena, pre svega. A prijave su konstantne i stalne, razumete? Tako da mi ulažemo najveće moguće napore, ali se ne može stići zbog količine anomalija sa kojima se mi susrećemo, razumete? Postoje, recimo, mesta gde žene rađaju decu koja će se prodavati. I to je dostupna informacija. Znači, svim silama i u saradnji sa državnim organima i zaista na mnogo načina se trudimo da se takve društvene anomalije suzbiju, ali to je prosto, to je jedan Sizifov posao koji zahteva desetostruko više
fizički svih nas nego što je to moguće obezbediti. Ali radimo na tome i zaista mislim da nam dobro ide. Prateći statistiku koja se uvećava, naše aktivnosti su sve veće, implementiramo zaista svom silinom naše mogućnosti, ne bi li se ovo suzbilo u nekoj određenoj meri, u nekom momentu se možda izbrisalo takav jedan trag anomalije koja nas prati. A isto moram da navedem informaciju kada govorimo kako. Znači, postoje žene, osobe plaćene koje rađaju decu koje će se prodavati. Zaista, u proteklim godinama imamo destruktivne umove sa bizarnim zahtevima i to su javno dostupne informacije i mi smo upoznati sa tim. A kako stati tome na put? Molim? Kako stati tome na put? Za početak ovako, za početak ovo što Nevena radi, za početak ovo što mi radimo. Jer pre svega moramo alarmirati javnost. Da prijave, da nam daju signal da se tamo nešto dešava, da nam daju signal. Znate kako? Sve se zna. Razumete? Ali kada kaže neko, da li mi smo čuli da je on ju tukao i da je dete plakalo, ali zašto niste prijavili? Vi ste automatski saučesnik u zločinu. Tako je. Niste prijavili jer ne želite da dajete izjave, jer shvatate da je vaš mir jako bitan, ali u redu, poštujem bi to, ali vi ste saučesnik i tu priča staje. Znači, nemojmo biti saučesnici, moramo se podjednako zajedno držati i alarmirati apsolutno svaku indiciju da postoji vrbovanje deteta, zlostavljanje, podvođenje. Imamo primjer jedan na kome smo radili i govorili o emisijama. Zaista, to je emisija u kojoj sam ja rekla ono što mislim i o tom primjeru i zaista to je udarno bilo. O čemu se radi? Imali smo majku koja se preselila u ruralno područje u okolini Niša. Komšije su primetili da su oni novi tu stanari, da dnevno 5-6 taksi vozila dovozi različite muškarce, a u kući je devojčica od 14 godina. I vi niste prijavili. Znači, prijavio je slučajan prolaznik. Da. Kada je to dete vidjelo poluobnaženo u dvorištu. Znači, i onda su svi okolo dali izjave da su oni primetili, da tu dolaze svaki dan po 5-6 taksi vozila, drugih muškaraca. I vi niste prijavili. Vi ste saučesnici. Tako. E, to je ono što želimo da narod čuje. To je jedini način kada mi sistem vrednosti naš podignemo kroz empatiju i shvatimo da jedno dete od 14 godina biva podvođeno i silovano, jer to nije dobrovoljan odnos, silovano 5 puta dnevno. Znači, moramo mi kao roditelji koji imamo svoju decu staviti se u situaciju i u zaštitu tog deteta ili bilo koga koji je podvođen, jer opet kažemo, to je naša društvena odgovornost. Nevena, vi ste par puta rekli da ste bili podobna žrtva. Kažem bili, jer to više, hvala Bogu, niste. Zašto? Zato što dolazim iz siromašne porodice sa puno nasilja. Znači, otac koji pije non-stop, ko će mene da traži? I emotivno, sa emotivnim oštećenjem, gdje se traži pažnja. Naravno, naravno. To je okidač. Naravno, tako je. Procenitelji su odlični, odlični su procenitelji. Izvinite što vas prekidam, hoću samo da pomognem Neveni. A kada govorimo o društvenim mrežama, to je najveći okidač za vrbovanje. Zašto? Jer prate devojčice i devojke koje objavljuju tužne statuse. E, znate. Znači, to je mamac. Da vam kažem nešto, evo to će Nevena potvrditi, kriminalne organizacije, nije to pojedinac. Tu je uključena i psihologija, i procena žrtve. I kada vi imate target metu, znači, kada neko kaže želimo devojku sa plavim očima, plavom kosom ili nešto, znači, onda se traži gde je najlakši način na društvenim mrežama. I onda prate devojke, mlade, koje objavljuju tužne statuse, neke emotivne stikere, razumete, i onda se ide kroz profil, onda se kreće u komunikaciju i ovo što Nevena govori... Evo prilike da čuju mlade devojke ovo što pričate, sad ovog momenta. Tako je, i kreće se u komunikaciju, manipulacija, konvulzivna, destruktivna, momentalno, i ovo što je Nevena doživjela na njenom primjeru je baš upravo to, s tim što oni Nevenu nisu vidjeli na društvenim mrežama, nego kada neko doživi životnu priču kao što je ona, jer sam ja i predsjednik NAOS-a, asocijacije koja se bori protiv nasilja za bilo koje vrste sankcija na žene i decu, i jako mi je dobro poznata terminologija, to je stand-up moment za njih, jer takvu jednu mladu osobu koja ima emotivnu potrebu da bude voljena, a ima emotivno oštećenje koje polazi iz kuće i nema pažnju, nema zaštitu, to je idealna osoba koja može biti vrbovana, oteta i zlostavljena. Pa Nevena, da li vas neko pratio danima pre nego što ste upoznali vašeg tadašnjeg partnera? Vrlo moguće, da. Nije, verujem da me nije pratio, ali to je bilo dovoljno za par meseci dok smo mi bili zajedno da on dobije sve te detalje, da on sve to vidi, sve ovo što je Maja rekla. I još mu ispričamo dobronamerno jer je sa žaljivom momentom. I drugo, on pita. On pita zato što je on vrlo... Zabrinuto, da. Zabrinuto.
Marinut za mene, yes. naravno. Uz dozu empatiju. Uz dozu nežnosti i razumevanja. U tom momentu, tako je, devojčici koja je nesreća. Uz dozu nežnosti i razumevanja se postavljaju pitanja, ne bi li se on ophodio drugačije i ne bi li bio, kako se zove, adekvatan partner u pomoći i osnaživanju. Da, kako je izgledala vaša veza? Da mi pruži sve ono što meni treba. Da. Kako je izgledala vaša veza do tog voza? Pa idealno. Znači, čovek koji je zabrinut, naravno, za mene i koji želi da zna sve šta se dešava u mojoj porodici, kakav je moj otac, kakva je moja majka, kakav je moj brat, šta oni meni... Koliko je trebala veza, Nevena, samo te sam zaboravila? Ja ne znam tačno, ali otprilike par meseci je to trebalo. O tome govorim. Vi ste malo pripomenuli. O tome govorim. Par meseci. Tako da je on dobio sve detalje koje su njemu bili potrebni, a ja nisam pitala skoro ništa. Mene nije ništa više interesovalo zato što sam ja shvatila to je moj izlaz za moju slobodu, za moj mir. Eto, ja sam napokon našla neko... Jaj, kako sam ja bila naivna. Bila sam mnogo, znači, i mlada i naivna i sama u celoj toj situaciji bez podrške od oca, majke ili bilo kog drugog. Tako da ja sam stvarno bila ta idealna osoba koju su oni tražili. Nevena, kada ste završili u Holandiji, da li ste imali dodira sa drugim žrtvama? Naravno. I imala sam, ali... Jeste mogli da se poveravate međusobno? Ne, nego niko nije ništa smeo da priča o tome. Zato što... Znači, bilo je kontrole. Naravno, zato što oni... Znači, svaki detalj je planiran i onda mali, najmanji, ko šta sme, ko šta ne sme, ko o čemu sme da priča, ponašanje, sve u najmanjim detaljima. Tako da mi nismo smele jedno drugo i da kažemo nešto i to je trajalo tako otprilike 2 godine dok jedna nije žrtva isto meni nešto rekla i ja dobila hrabrost i onda sam čoveku koji je klijent bio tamo, poverila sve to, rekla mu sve. I on mi je rekao, ja ću te izvesti odavde samo ako to ti budeš htela. I naravno, to se desilo tek posle par meseci i kad sam njega upoznala, pa posle par meseci, zato što nisam smela kome više da verujem. Kome da verujem posle svega šta mi se desilo, tako da mi je trebalo otprilike par meseci da sam smogla hrabrost i da sam mogla da mu kažem moju priču. Do tada, inače, niko ništa nije znao, niko nije ni mislio da smo mi tamo kao belo roblje. I moja velika sreća, Maja je pričala o narkoticima. Moja najveća sreća je bila to što su oni nama rekli ne smete ništa od droge da probate, inače ćemo vas pobiti. Sreća u nesreći, da. Ne, to je toliko velika sreća bila jer sve ostale žene, devojke tamo koje sam ja videla, sve su bile korisnice. Znači, da li je kokain ili nešto drugo, ali sve. Znači, čak se i desilo da su organizovali žurku koja je zatvorenog tipa i onda su stavljali svuda kokain u pića. A ja to naravno da nisam znala. Ja nikada nisam ni probala kokain. Tako da... I ja kad sam, samo sam videla da mi se nešto čudno dešava i nisam znala šta je. I onda sam sedela i mislila, a već sam popila. I onda sam otišla i rekla barmenu, ja verujem da ovde ima droge, da su oni nama stavili drogu. On je rekao, ma kakvi, ma ne, nema šanse. Onda sam otišla i naivno rekla nekoj od tih cura, koje naravno su sve korisnice, ja sam rekla isto to, ona mi je isto tako odgovorila kao ne, nema šanse, da bi ja tek posle ne znam koliko dana shvatila da su sve one korisnice, da samo ja nisam i da ja u stvari nisam znala šta se dešava, a svi su znali šta se dešava i da je to normalno tamo, znači da rade takve, prave takve zabave zatvorenog tipa. Ali eto, to je jedna moja mnogo velika sreća jer stvarno kad žena počne sa tim narkoticima, onda je njoj bude mnogo lakše da ona bude tamo. Da prihvati to kao normalno. Da prihvati, lepo rečeno, da. Da prihvati kao normalno. E, to je bila moja velika sreća. Inače, danas, ja ne znam da li bi ja bila živa i da li bi ja mogla da sedim ovde i da pričam sa vama, da sam ja mogla
da uzmem bilo koji narkotik. Ja bi to najverovatnije uzela svaki dan jer mi je bilo mnogo teško i onda bi samo tražila neki izlaz, nešto da kao što ste rekli, prihvatim to kao neku realnost. A znači, čekajte tako, kada govorimo o narkoticima, moram samo da se dovežem na nju. Kriminalna organizacija je pojedinci koji ulažu 6 mjeseci u vrbovanje žrtve. Znači, oni stigmatično ih biraju i možda, pretpostavljam da vas je bilo nekolicina, ne previše, u tom delu gde su nekih 5-6. Znači, zbog čega? Ja ću to objasniti. To, o čemu se radi? Oni su njih 5 vrbovali, to je trajalo dugo vrbovanje, i sve su emotivno ugrožene i njih nema ko da traži, zbog čega su im branili korišćenje narkoticima, jer su bili potpuno sigurni da ne mogu da ih prijave, potpuno sigurni da ih niko neće istražiti, potpuno sigurni da su emotivno nestabilne i korišćenje narkotika im nije bilo dozvoljeno, jer bi u tom slučaju, ako se nekoj od njih nešto desi, morali da ulože 6-7 mjeseci vrbovajući drugu osobu. Razumete? Da. I njima je bilo potrebno njihovo zdravlje da bi im što duže bile koristi. Od koristi. Nevena, kako je izgledalo vaše kretanje? Ja sam bila slobodna, ali u kavezu. U otvorenom kavezu sam ja bila, ako mogu tako da kažem. Ja sam mogla da odem gde sam ja htela, ali... I onda ti ne izgledaš kao da si ti u nekom kavezu, zato što si ti slobodna, a ti u stvari nisi slobodna. Zašto? Zbog ucene. Mogu da idem gde god želim, mogu da pričam sa kim želim, ali u stvari ja ne smem ništa nikome da kažem. Znači, tu je samo ucena ključna reč. A kako je vaša egzistencija bila u tom momentu? Vi ste imali neki novac vaš na ruke ili su vas oni... Ne, novac je bio sve za njih. Inače, ja sam samo imala hranu i tako što meni treba nešto od garderobe i to je sve. Inače, sve je ostalo bilo za njih. Ja nisam videla ništa od tih para. A to je bilo puno para. Da. Pre 28 godina, da. 28 godina od tog momenta kada ste vi bili žrtva. Da. Danas više sebe ne doživljavate kao žrtvu. A, ne, dosta mi je žrtve. Ja sam shvatila... Molim? Danas je pobednik. Borac. Ja kažem da sam borac. Ja sam shvatila da ne želim da budem više žrtva i da želim da pretvaram otrov u lek. To uvek kažem. To je jedan od glavnih principa u budizmu koji ja praktikujem 23 godine, koji mi je isto pomogao dosta da očuvam sebe i da postanem jača i da želim da sedim i da pričam ovako u javnosti i želim da ljudi čuju i nadam se da ćemo pomoći mnogim ženama, devojkama, ljudima da shvate da u svakom tunelu postoji izlaz. I ne želim, znači, da budem žrtva. Verujem da sve što mi se desilo, iako ja sam bila žrtva, desilo mi se samo iz jednog razloga, a to je ovo. Da mogu da sedim i da hrabrim druge devojke i žene. Upravo to. Vi ste spoznali svoju misiju. Naravno. Majo, pomenuli ste društvene mreže. One su jako opasne, a deca danas svašta nešto kače na njih. Koliko je to opasno i koliko roditelji moraju da imaju uvid u to? Znate kako, kultura ponašanja naše dece potiče iz kuće i tu ne možemo dovoditi u pitanje suprotno. O čemu se radi? Ako vi naviknete, pre svega greške prave roditelji, dolazi na vreme leta, bazena i svega toga, imamo situaciju da roditelji na desetine slika dnevno svoje dece izbacu u kupaćim kostimima, poluobnažene, stavljaju na društvene mreže, pritom... Pogotovo aktuelno ovih dana, što pričate, da. Da, ja se izvinjam. I pritom ih... uredno tagujući. I vi na taj način direktno otvorate put ka vašoj deci. Pre svega, morate shvatiti da svaka fotografija koju objavite i one sekunde kada izbrišete nakon nekog vremena, ostaje trajno u virtualnom svetu. Kao neka senka i kao neki trag i nikada ne može biti izbrisana. Pritom, moramo voditi računa jer kao takva fotografija može biti screenshotovana, preuzeta, photoshopirana i za 5 centi prodavana na dark webu. Razumete? Znači, fotografija vašeg deteta. Da. Znači, photoshopirana može biti tako da može biti i više obnaženo dete nego što je na slici i u nekom momentu njegovog života takva slika se može kao bumerang vratiti, kompromitujući ga i dovesti u situaciju da će mu se kroz takav jedan postupak meriti i posao i zapošljenje i budući muž i sve ostali porodica. Znači, strogo moraju roditelji voditi računa kao odgovorni pojedinci za svoju decu pre svega, jer kada dete dođe u određenu dob, kada već može imati svoje društvene mreže, ono će reći pa da, ali moji tati i mama su objavljivali moje fotografije sa bazena i plaže.
Zašto je pogrešno ako to ja sada radim i napravim stotine selfija nedeljno i pustim ih viralno i jureći lajkove kao što je moja mama radila, ne bi li prezentovala svoju porodicu. Ali to zaista roditelji ne rade iz loše namere, iz neznanja više, tako? A ne samo iz neznanja, a iz gluposti. Da. Jureći lajkove, jer kada živite u jednom urbanom vremenu kao i ovo, sve se meri lajkovima. Nažalost. A gde su lajkovi nego u društvenoj sferi, gde su merilo vrednosti pola danas. Prijatelja i familije u inostranstvu i vi na taj način prezentujete kako su vaše deca uspešna, lepa, dobra, zgodna, gde putujete, šta jedete, šta radite. A cena je visoka, previsoka. A cena je visoka, znate kako, pre svega iz jednog razloga, jer danas je došlo vreme cyber tehnologije i vrbovatelji koriste terminologiju koja se zove cyber love. Znate, nekada su svoje žrtve nalazili na ulici, u kafiću, u školskim igralištima, dvorištima, a sada je to daleko dostupnija mogućnost, pre svega jer u cyber svetu vi se iza profila možete sakriti i biti bilo ko. Razumete. Mlade devojke koriste se nezrele godine naše dece, emotivni status, kao što je bio Nevenin. Nebitno je samo da li su iz porodica koje su, da kažemo, anomalične, koje prati nasilje, alkoholizam, jer pre svega de alkoholizam tu je nasilje, da se razumemo. Niko mi ne može reći da čovek koji pije je dobar i smiren i nije nasilan. Ne postoji šansa kroz istraživanja koja svi mi obavljamo da čovek može biti alkoholičar i smiren. I miran. Znači, to je faza kada čujete, fazu da kažu da li on pije, ali je miran i dobar. Ne, on pije, ali nije miran i dobar. Samo to ne pokazuje vama koji imate mogućnost da ga osudite i javno kompromitujete. Ali pitajte njegovu ženu i njegovu decu kako se on ponaša. Tačka, zarez, znak uzvika, to je 100% tako i uopšte ne dovodim drugačije u pitanje. Sljedeća stavka koja je vrlo važna kada govorimo o tome, koriste psihološki moment. To su jako osobe koje će za svoju poslovnu, da kažemo, beneficiju raditi sve. U cyber lovu se targetira meta i onda kreće dopisivanje za fotografije. Naravno, stoji mlađa muška osoba, ukoliko je devojčica u pitanju. Kreće kulminacija, komunikacija. Ljuta sam na mamu, ljuta sam na tatu, nisu mi dali da izađem. Kreće podrška, podržavanje. To traje par meseci. Koliko puta čujete da je dete nestalo ili upoznalo dečka preko društvenih mreža. Razumete koliko brak ova je proisteklo putem upoznavanja, putem društvenih mreža koji su opstajali svega od meseci do tri godine. Da se razumemo. I nakon toga sledi dogovor za viđanja. Razumete. Imamo jedan primjer, o tome smo pričali Katarina Jonev i ja, gde je trajalo vrbovanje putem društvenih mreža devojčice. To je trajalo mesecima, dogovorno je viđanje na periferiji Beograda. Devojčica je otišla u taj neki kafić, u stvari to je kafana sa kariranim stonjacima i nju je sačekao ne mladić sportista, njenih godina, nego muškarac sa kačketom starijih godina. Ona je prišla iz sela, naravno vidjela je o čemu se radi, da je to već problem u najavi. Odjednom je konobar nestao, a pritom je kafana bila potpuno prazna, usred udarnog dela dana, da se razumemo. Konobar je nestao, izgubio se u momentu, ona je htjela da ode, bila je povučena za ruku i sprečena da ode. Kada je krenula da se odupire, dobila je jak udarac polomljenom flašom u čelo. Jedino, ali pritom je kafana bila prazna, pa čak i konobra nije bilo. Kako je uspela da se spase? Svojom jačinom, jer je fizički bila spremna kao sportista, izletevši na ulicu i pasti pod auto. Znači, ja ovim putem molim sve roditelje i sve mlade osobe da dobro vode računa sa kome stupaju u kontakt putem društvenih mreža, kojim prilazi tamo, jer su nama deca u fazi kada menjaju realni svet za virtuelni, jureći lajkove, stupajući u kontakte sa nepoznatim dečacima, mladićima, ljudima i samim tim slanjem broja zahteva, one povećavaju broj pratilaca i u tome se između sebe one takmiče, razumete, koja ima više pratilaca, koja ima više lajkova i samim tim u tim komunikacijama u jednom momentu, jer psihološki aspekt koji prati traženje žrtve, opet ponavljam, prati ono što one izbacuju na društvenim mrežama. Da kažemo, raskide, ljubavne jade, nezadovoljstvo životno i postaju target meta na osnovu te vizualne identifikacije i profilisanja. To je početak. Nakon toga kreće vrbovanje. Nevena, kako ste vi ponovo počeli da živite nakon te dve godine? Kako je došla vaša resocijalizacija? Bilo je mnogo teško. Znači, posle te dve godine ja sam pobegla u Brazil. Tamo sam živjela 23... Iz Holandije u Brazil, tako? Da, tamo sam živjela 23 godine. I tek kad sam stigla tamo, tek onda mi je bilo mnogo teško, zato što nisam više bila u onom strahu,
ali kao kad je čovjek u ratu i ti onda nemaš vremena da misliš o tome šta se dešava. Ali onda kad sve to prođe i onda nisam jednostavno znala ni ko sam, ni gde sam, ni šta mi se desilo, ni šta da radim. Imala sam sreće i radila uvek na sebi puno. Znači imala sam psihoterapeuta 4 puta nedeljno, dve godine. To je bio početak. Uh-huh. To je bilo najteže, znači nisam bila spremna ni da nađem sebi posao, ni ništa. Čak mislila sam i neću ja nikada ni moći da imam normalan posao, da imam normalan život, kao da živim jednim normalnim životom kao što ljudi žive posle svega ovoga što mi se desilo. Ali sam uvek imala sreće da sam tražila, jačala sam sebe uvek nikada kroz neke tablete ili psihijatar i ne. Samo sam žela da bude prirodnim putem, tako da psihoanalize onda radila sam budizmom, eto bavim se 23 godine, ta filozofija mi je mnogo, mnogo pomogla da razumem da sve što mi se desilo treba da jednostavno pretvorim u nešto drugo, u nešto dobro, kao što radim, ne? Da pretvorim sve to u moju misiju. I onda sam poželjela da imam film koji je već snimljen, nije gotov još, nije montiran, ali je snimljen, i da imam performans. Koja je glavna glumica? Pa naravno ja. Vi ste glavna glumica vašeg života i filma Svaka čast. Naravno da ja. Režiserka je iz Brazila, Evelini Costa, i jedan deo je snimljen u Brazilu, drugi deo je snimljen u Nišu. I ja sam jednostavno to poželjela i shvatila da od svega toga želim da bude nešto dobro, da pravim nešto od svega toga. Ali to je sve trajalo puno godina dok ja to sve nisam shvatila, znači dok nisam oprostila tim ljudima, dok nisam oprostila sebi. Jeste li oprostili? Da li sam oprostila? Ja samo verujem u zakon akcije i reakcije, a to znači da svakome se vraća samo ono što zaslužuje, ni manje ni više. Tako da ja verujem da će oni dobiti, kao što i već znam da su dobili, ali verujem da svako dobije samo ono što zaslužuje. I oprostila jesam zato što ja verujem da nisu bili oni, bili bi neki drugi, jer ja sam bila u stvari slaba. Ja sam mnogo emotivno bila loše, tako da nisu bili ti ljudi koji su me verbovali, bili bi neki ali drugi. Ali pogledajte vas sad. Tako sam zato što sam ja večiti optimista, zato što sam shvatila da ne želim da budem žrtva. I to je znači ključna reč, ne želim da budem žrtva. I kad čovjek to shvati, onda čovjek počne da živi. A dok čovjek sebe vidi samo kao žrtvu, čovjek stoji. I ti si u toj prošlosti, a ti ne znaš. Ti ne znaš to, ti ne razumeš. Zašto? Jer ti jednostavno vidiš i dalje, ta patnja je velika, bol u tebi je velika. Ti ideš dalje, u stvari ne ideš ti nigde. Ti stojiš, ti si u prošlosti. Tako da od dana kada sam ja shvatila da ja u stvari sam borac i da sve to u stvari što mi se desilo me je samo ojačalo, jer oni kad su mene odveli, ja sam bila mnogo, mnogo slabije emotivno i psihološki nego što sam sada. Tako da sam ja shvatila da sve to što mi se desilo, pošto me nije ubilo, da me je ojačalo, to se stvarno i tako desilo. Tako da ja sam čak i zahvalna. Može to da zvuči ludo, ali... ali shvatamo vas potpuno. Jer, znači, za sve to što mi se desilo, ja sam okej, opet kažem, kao i uvek u životu imala puno sreće, pa sam izašla jači svega toga, što najveći broj žena neće moći o tome što ja pričam, zato što ljudima se i mnogo manje stvari dese u životu, pa oni padnu i ne znaju kako da se dignu. A ja sam u budizmu shvatila da postoji rečenica koja je: ako 7 puta padneš, digni se 8. E, to je moja filozofija. Da li se sećate vašeg dana izbavljenja? Naravno, sećat ću se do kraja života. To je kao kad je čovjek u zatvoru i onda kad se otvara kapija, on izlazi, on je slobodan. Naravno da se sećam. I kako to izgleda? Je... Pa prvo me je bilo strah, zato što sam bežala kao da sam u filmu.
Znači, preskakala kapiju, onda taksijem od jednog mesta do drugog, od jedne tačke do druge, pa onda odatle peške gde će da me čeka čovek koji mi je izbavio iz svega toga. Znači, kao u filmu. Ali tu me je samo bio strah dok nisam malo odmakla iz tog mesta, ali onda do kraja dana to je jedan od mojih najsrećnijih dana u životu, naravno, jer sam ja ponovo bila ja i slobodna da radim šta želim i da idem gde želim i da pričam sa kim želim. I... A kada ste shvatili da ste slobodni? Istog momenta ili je to nastupilo kasnije? Da sam slobodna... Kada si otišla da im kažeš ja više ne želim ovdje, tako je bilo? Kada si se vratila kod njih, je tako posle nekog vremena. Kada si se vratila kod njih? Ja sam, bila sam kući kod njih, ja sam. I rekla je da ja sam došla, ja želim da budem slobodna i ne želim da se... Da, tako je bilo na kraju, jer jedinu priču znam. U stvari... Čekaj, ti se Nevena posle nekog vremena vraćaš kod njih opet? Da porazgovara. Da porazgovara, da, da. Da im kaže da je ova slobodna žena. To je malo drugačije samo, znači, kad sam ja otišla kod njih, to je već prošlo dugo, dugo godine je to prošlo. Ja sam samo otišla da u stvari ja vidim, jer sam ja poželala da budemo blizu, ali da ne bude isto, ista ta atmosfera, energija koja je postajala, znači, pre 28 godina. Ja sam samo želala da vidim koga ću ja da vidim sada ispred sebe. Šta će mi taj čovek reći posle toliko godina? Šta da očekujem od jedne takve osobe koja mi je uzela slobodu? Šta ću da vidim u očima? Ja sam toliko radoznala osoba i ja sam morala da odem. Bilo me je strah, ali moja radoznalost je bila veća i moja hrabrost, jer sam verovala da neću moći ništa da mi uradi sad posle svega ovoga šta se desilo. I ja sam tamo videla osobu koja, oni ne zna ko je ona, znači, jer on priča sa mnom kao da smo mi prijatelji, kao da se ništa tu nije desilo. Znači, oni nisu grubi, nisu agresivni? Ne, ne, zašto bi bili agresivni? To je prošlo mnogo godina od mog bekstva. Nisu grubi agresivni. Oni sada žele da čuju gde sam bila, šta sam radila, kako sam pobegla i sve to. Ali baš sam želala da sretnem ponovo tu osobu, ali da bude drugačije, da me ne bude strah, nego da budem ja. I kako izgleda taj susret oči u oči? Snažno, znači od tada me više nije bilo ni malo strah. Mislim da sam tada oslobodila se svega. Oslobodila se, da, naravno. Da, to si ti uradila. Ona je htjela da se oslobodi od svega toga i to je. Da, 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 jer ja sam imala mnogo velike strahove na početku. Ja nisam smela ulicom Niša da hodam. Toliko mi je bilo strah, nisam smela sama da idem ulicom. I onda sam, da, zato sam ja išla, da, da, da. Ja se te priče sećam, ja sam to u emisiji rekla, ona je oslobodila sebe tog straha da može da nastavi da živi život kako zaslužuje, a mi ovom pričom želimo da damo mogućnost da se još neka devojka oslobodi kao ona. A to nije bilo lako, ali ja sam razumela da oslobodit ću se straha jedino ako se susretnem sa svojim strahom. A moja strah su bili, moj strah su bili oni. Tako da kad sam se ja susrela, ja sam jednostavno samo izbacila sebe sa iz svojih strah i mene više nije ničega bilo straho tada. I zato danas i pričam. Ali vi ste uvek imali to šesto čulo? Vi ste i u vozu osjetili da vam se nešto sprema? Uvek sam imala to šesto čulo. Ja sam vrlo intuitivna osoba i vrlo osjetljiva, tako da uvek sam imala, da. Danas ste ostvarena žena, imate ćerku. Jesam ostvarena žena. Zadovoljni ste, srećni ste. Jesam, imam ljubav svog života, imam ćerku divnu, posao, ali uvek imam snova, puno snova još uvek imam, koji nisu još realizovani, ali verujem da će biti, kao na primer što želim da budem direktno u kontaktu sa ženama koje su bile žrtve trgovine ljudima. Tako. Da. Zato sam ja tu uvek uz Nevenu i kao što sam rekla na početku emisije, to je jedan razloga, ona je pobedila. Jeste. Ne njih, sebe. Sebe. Ona je prevazišla sebe to nekoliko puta. Tako je. I ja želim da uče, ne samo žrtve trgovine ljudima, nego i nasilja.
Znači, ženska intuicija je čudo. Ja znam od 10 brakova koji su propali iz mog okruženja, 8 mi je reklo, znala sam da nećemo trajati. Ako znaš, završi. I to je ono što govorim uvek. Pratite intuiciju, pratite sebe i mi ćemo tu uvijek biti za vas, dati podršku, kao što je Nevena tu, ne samo žrtvama trgovine ljudima, jer kada ste žrtva trgovine ljudima, vi ste žrtva nasilja. Apsolutno. A to ne treba razdvajati. Znači, svaka žena koja sedi u kući sa mužem zvaničnim, trpi nasilje, odlazi da radi u određeno vreme, vraća se kući u određeno vreme i svu zaradu daje njemu na ruku. One sekunde kada pođe u prodavnicu dobija 2000 dinara, traži račun i to je žrtva eksploatacije. I to je taj kavez o kome je Nevena malo pre pričala. Prividna sloboda je tako. I to je ona žrtva eksploatacije radne sa nasiljem u porodici. I tu priču završavam. E, Majo, koliko su opasni i primamljivi oglasi za posao u inostranstvu? Tu se mora biti izuzetno obazriv. Jer zaista mnogo mladi shvataju olako neke stvari. Kada govorimo čak i o najobičnijem letovanju, uvek apelujem, fotokopirajte pasoše, stavite fotokopiju pasoša negde na dnu torbe, vodite računa o sebi, roditeljima apelujem, nemojte dozvoljavati deci udaljavanje bez obzira koliko godine imaju. Što veće, to teže, razumete, jer su sama i neukrotiva. Velika verovatnoće da možete biti izmanipulisani je baš upravo odlaskom i javljanjem na neke primamljive zarade. Kada vi imate oglas tipa u porodici čuvanje deca, obezbeđen smeštaj, hrana, putovanja sa platom od 3000 evra. A vama komšinica kaže to radi isto moja ćerka u toj nekoj zemlji za 800. Vama se mora upaliti alarm. Znači, vama se mora upaliti alarm i to je jako važno. Agencija preko koje idete, osobe preko koje idete, pa čak i preporuka ne može biti poznan pokazatelj. Čak i preporuka najbližeg srodnika vam ne može biti i dati sigurnost, jer pitanje je koliko taj neko poznaje tu osobu koju vas preporučuje. Razumete? Pre svega, mladi nam zaista bivaju jako sapleteni u tim, pogotovo moram akcentovati stroga provera u tim prekookeanskim putovanjima, radu na brodu, radu u nekim primorskim oblastima, kafićima, lokalima, sa nepoznatim ljudima. 10. godina je bilo popularno afričke zemlje, tako i odlazak. Znate kako, neverovatna stvar je... Azijske, Bliski istok je bio u pitanju. Imali smo zaista egzotične destinacije. Da, da. Egzotične destinacije, imali smo brodove, rad na brodovima. Ne targetiramo mi nikog od tih poslovnih agencija i svega toga, samo akcentujemo da u svakom žitu ima kukolja. Bolje se obratiti zaista sa mogućnostju manje zarade proverenoj, akreditovanoj agenciji za zapošljavanje van granica, nego targetirati oglase, neproverene pojedince, razumete, i nakon toga zaista završiti u rukama eksploatera, u kandžama trafikinga i svega onoga što prati takav, da kažemo, jedan pojam sa kojima mi, nažalost, imamo mnogo, mnogo veći problem nego što mislimo. Majo, vi ste jako hrabra žena. Istupate u javnost sa svim ovim. Šta je bio motiv? Znate kako, pre svega ja sam majka troje dece, da se razumemo. Više od deceniju i po moje aktivnosti su usmjereni u borbi protiv nasilja bilo koje vrste. Bilo koje vrste, zato mislim. Tako je, svako moje gostovanje i moja autentičnost u medijskoj sferi kada je u pitanju bezbednost dece i žena ima, da kažemo, neku prepoznatljivost, jer ja ne govorim ono što vi želite da čujete. Ja vam govorim kako jeste. Ja ne umanjujem problem. Ja ga postavljam baš onakvim kakav jeste. Ja ne zovem da govore ljudi o nečemu što su pročitali. Ja vam dovedem Nevenu. Tako, razumete? Primjer, da. I to je vrlo lako objasniti. Ono što ja radim, radit ću uvek na način za koji ja smatram da je ispravan. Iz kog razloga? Previše je upakovanih stvari među nama. Loših stvari, lepo upakovanih. Znači, kada to, taj deo, da kažemo, otpakujemo, mi naiđemo na nešto trulo, na nešto što nije ispravno. Najlakše je kritikovati državu, sistem, nas, vas, medije, sve. Ali, hajmo da se udružimo. Hajde da pođemo od pojedinca. Hajmo da se udružimo. Ako vi mislite da možete bolje od mene, od Nevene, od vas, ja vam ustupam stolicu. I ja ću vas podržati. To važi na svim nivoima. Od države, društva, školstva, zdravstva, svugde. Ja pozivam da se ujedinimo, ja pozivam na saradnju, spremni smo da saslušamo predlog, primjer, sve to u ovakvim aktivnostima gde se borimo za bezbednost dece, za bezbednost porodice, za bezbednost žena, ne postoji mesta sujeti,
kritikama i da kažemo nekim anomalijama koje su zaista totalno destruktivne. Znači, ono što govorim je jedna reč više, jedna žrtva manje i zajedno možemo sve. Pominjete žene i decu kao dominantnu metu. A šta je sa muškarcima? Da li su oni targetirani? U tom nekom procesu nismo eliminisali zaista i prosto ne možemo odvojiti ćerku. Da ne bude opet osude pa da pominjamo. Da se razumemo, to je ono što ja govorim stalno u medijima, ne možemo odvojiti ćerku od sina. Ja sam i ja majka i sina i dve ćerke, tako da prosto tu ne može se dizati na lestvici žene i deca, da ne pominjemo muški deo ove populacije. Postoji muške, naši, da kažemo, muške osobe su najizloženije radnoj eksploataciji. Ja sam navela na početku emisije primjer sa vožnjom kamiona u neku stranu zemlju, ne bi li se obezbedila bolja egzistencija svojoj porodici. I vi kada se vratite posle mesec i po dana svojoj porodici, u nadi da ste obezbedili koji novac više, vi ostanete bez te zarade jer te neko neće da vam isplati. Znači, zaista, muški svet nam je najoštećeniji kroz tu radnu eksploataciju u velikoj meri, a tamo gde imate recimo radnu eksploataciju koja je otišla preko granica zemlje, oni bivaju izlostavljani. Razumete, mnogi od njih se jave porodici sa mnogo manje slanja novca nego što u stvari na njima se zarađuje, živeći u uslovima koji su sve samo nehumani, tako da su nam najizloženi radnim eksploatacijama i moram da nagovestim nešto, o tome skoro ja sam govorila, uceni kroz porodicu zarad izvršenja kriminalnih radnji. Da, to je isto bitno naglasiti. Široka tema. Jeste, upravo to. Može u tome cijela emisija da se napravi. Nevena, da li ste mirno spavali nakon izlaska iz tog perioda života? I kada ste uopšte mogli da kažete ja sad živim punim plućima? Posle puno godina, znači kad sam... Kažete, bili ste nesigurni u sebe. Ma, bila sam strašno nesigurna. Išli ste na psihoterapije 4 puta nedeljno. Naravno. Mnogo sam bila nesigurna, mnogo godina, trebalo mi je baš puno godina da počnem da verujem u sebe, da verujem da mogu da radim, da mogu da normalno živim, da živim punim plućima, trebalo mi je baš puno godina. Ne znam koliko, ali mnogo godina. Proces je dug, znači posle svega toga šta mi se desilo, imam moždaljke, imaću ih do kraja života, ali naravno da sam ja sada mnogo jača nego što sam bila, ali je baš dugo to trajalo, ne znam tačno koliko. A koliko mi uopšte imamo sluha za žrtve, Maja? Mi kao društvo? To je jako važno što vi pitate mene, o čemu se radi. U momentu kada već godinama unazad stalno govorimo, akcentujemo, kako ja, tako i brojne kolege i saradnici, podigli smo to na dosta veći nivo, kako? Ljudi nisu znali razliku, ono što je Nevena govorila, između prostitucije i eksploatacije. Razumete? Jer, kao što je rekla, prostitucija je dobrovoljna, a ovo je nešto što je, vi ne želite, ali ste prisiljeni da radite u sve metode, da kažemo, zlostavljanja. I ljudi nisu razumeli što to znači. Sve većim alarmom koji mi podižemo u našem društvu i što više govorimo o tome, ljudi, važni su indikatori kako prepoznati žrtvu, šta ukazuje da je neko vrbovan, šta ukazuje da je neko otet. Razumete, i kada vi postavite to sve u jedan paket i govorite jezikom i terminologijom koju narod može da razume, to je jako važno i onda podižete stepen informisanosti na najveći mogući nivo, a pre toga razumljivo je to što govorite, pojednostavljeno i ljudi su naučili i shvatili šta je prirodno, šta je dobrovoljno i napravili su razliku, jer da biste vi prijavili da je neko žrtva, morate da napravite razliku da li jeste žrtva. Razumete, da li nešto radi dobrovoljno ili pod prinudom i prisilom. Da li je neko vrbovan, da li je prosto to što dolazi 5 muškaraca koja je devojčica u kuću normalno. Ali verovatno je da mi pribegavamo nekad da osuđujemo žrtvu. Sa time se i Nevena susrela. Najlakše osuditi. A znate ko osuđuje? Po meni, ja možda grešim, ali smatram da je ispravno ono što govorim, jedino život kao što je njen i svu patnju i mnogih drugih devojaka, ali vidite ovako, Nevena je tada imala 19 godina, nečija ćerka ima toliko, neke devojke su imale 16 godina, devojčice 14, isto su prošle kao Nevena, sa mnogo većim možda brojem muškaraca koji su im prinudno nametnuti na to sve. Tako nešto može izgovoriti samo osoba koja je spremna da uradi isto. Tako je. I to je to. Nevena, kažete da ste oguglali na osude.
Naravno, zato što ja znam ko sam ja. I niko ne zna bolje od mene ko sam ja i niko ne zna šta sam ja preživjela te dve godine, šta se tamo desilo za te dve godine, to samo ja znam. Tako da mene to ne dotiče. Ali niste uvijek bili tako jaki? Naravno da nisam. Kako ste onda reagovali? Naravno. Koliko vas je to doticalo i bolelo? Ma, jeste bolelo, ali nije mnogo jer ja sam već, to se desilo kad sam se ja vratila iz Brazila. Ja sam se vratila iz Brazila pre 3 godine. Tako da 20 godina sam ja radila na sebi. Mm-hmm. To je puno vremena. Da sam se ja vratila u Srbiju odmah, posle toga šta se meni desilo, ja ne znam šta bi ostalo od mene. Mislim da ne bi imala ni prostora, ni vremena da radim na sebi. I onda to bi bilo strašno po mene. Kako sam ja otišla negde baš daleko, ja sam imala prostora da radim na sebi, da jačam sebi. I onda kad sam se ja vratila to pre 3 godine i videla prve komentare, i jedine, više nisam htela, jer sam shvatila... I posle ove emisije će biti oprečnih komentara, uvek ima. Različno. Neka ima, da. Super. Ja samo sledim svoje srce i svoju dušu i ja znam koja je moja misija. A ko će šta da priča, to nije moj problem. Majo, kako žrtve nekada dožive taj stokholmski sindrom i šta on znači? Znate kako, samo da se nadovežem na ovo što Nevena rekla na komentare. Ostavi za onoga što smo govorili pre svega toga i želim samo da kažem, ja sam sigurna da ih neće biti. Znate zašto? Zato što smo mi u emisiji dovoljno rekli i postoji jedna fraza koju koriste mnogi naši, pametno me dovoljno. Znači, posle svega ovoga što smo nas dve izgovorili večeras i Neveljine priče, ne vidim mogućnost da neko može dati oprečan komentar. Jer sve suprotno tome, opet ću ponoviti, vi ste neko koji je u najavi ili već jeste zlostavljač. Mm-hmm. Razumete. Mm-hmm. Stokholmski sindrom je možda... Kako ne upasti u njegovu zamku? Pre svega, to mogu samo strukture ličnosti koje su kao Neveljine. Znači, pa osobe koje su... koji nisu kao Nevena? Socijalizacija. Mm-hmm. U cijelom tom procesu trafikinga, kada neko biva spašen, jako je važno socijalizacija, ne ostavljati ih sami, jer kada neko posle svega toga ostane sam, on je sa mislima koje ga prate. I nešto što je jako važno reći, što Nevena je to fantastično odradila, ja nisam više tamo. Da. Gde nisam želela da budem, ali znam gde ću biti tamo gde želim da bude. Tako da, jako je važna socijalizacija, učestvovanje psihologa, stručnih lica, stručnog tima, life coachinga, jer kada govorimo o life coachingu, jako je važno, Nevena je našla ideja u budizmu koji podržava duhovnost. Neko svoje utočište. I po strukturi ličnosti ne može se ista šema primenjivati prema različitim strukturama ličnosti, yes, i karaktera. Yes. Mora se praviti paket socijalizacije na osnovu osobe, emotivnog stanja, svega onoga, nismo svi isti. I ne može se sve primenjivati identično na različitim osobama. To je, da kažemo, jedan posao koji zahteva angažovanost, žrtvu i studioznu procenu, ne bi li se dali najbolji mogući efekti. A to i tekako baš znači da se mora svakom pojedinačnom slučaju pristupiti na adekvatan način. Nevena je malo pre govorila o filmu koji će ekranizovati njen život. A Majo, da li je istina da je u pripremi knjiga koju vi... Jeste, tako je. U pripremi je knjiga, zaista, sa timom zbog svega onoga što prati mene godinama unazad, tačnije 2 knjige, na jednoj već radimo. Tu ćemo smisao onoga što je meni došlo na ideju, da knjiga bude edukativna, sa ozbiljnim smernicama koji će akcentovati i nasilje, jer nasilje nisu samo batine, razumete, nasilje je ograničavanje vaše slobode, vašeg novčanika, manipulacija, govorit ćemo o alkoholizmu, o porocima, jer ono što sam malo pre rekla, baš o tom delu, jer kroz iskustava žena i porodica sa kojima sam ja bila i jesam u kontaktu, došla je jedna fantastična ideja, jer smo shvatili da među svima nama vlada jedno veliko neznanje, pre svega šta je nasilje, psihičko, fizičko, da žene, uskraćivanje svoje slobode, kretanja, sa kome će da se druže, popiju kafu, to shvataju kao ljubav, ali on mene voli na taj način i želi da provede mnogo vremena sa mnom. Ja kažem, u redu, kada dođeš s posla, šta radiš, kuvam i širim veš, a gde je tvoj suprug? Sa prijateljima. Mm-hmm. Razumete? I samo vam recite za kraj, zašto je to latentno, psihičko nasilje mnogo teže nego fizičko?
Psihičko nasilje, čuli ste izraz, bolje da mi udari šamar. Kad imate muškarca, opet ponavljam, uspešna žena, i tekako može biti žrtva psihičkog nasilja, koje po meni jedno od najgore vid nasilja. Naravno, teško zlostavljanje jeste kriminalna radnja koja zahteva najveće sankcije, ali kada vi godinama žene govorite, krive su ti noge, vidiš da ti si bila na tom skupu gdje su te svi pohvalili, tvoju haljinu i tebe, on kaže, ali znaš, ali ti si nekako bila dosadna. Smešna si, kada vam neko stalno ruši samopouzdanje i kada vas ograničava u nekim stvarima, psihičko nasilje može trajati 15, 10, 20 godina. Fizičko nasilje može trajati jedno, dva puta, tri puta, vi ćete ga prijaviti, koga vi ne prijavite, prijavit će ga neko iz vaše porodice. A psihičko nasilje je nedokazivo, razumete, teško dokazivo i može trajati od ujutru do uveče, svaki dan, godinama, razumete. I to je po meni jedan najdestruktivnijih i razornijih oblika nasilja. Psihičko nasilje, jer opet kažem, koliko ste puta čuli bolje da mi šamar udario, i u knjizi koja je već uveliko u pripremi, mi ćemo preći i te oblike nasilja, jer kada kažu, ali on je dobar, da, on je dobar ili dobar glumac, jer kada ste vi u društvu, on glumi da je divan otac, divan muž, one sekunde kada zatvorite vrata od vašeg stana, on je sve samo ne to. Da naučimo ljude kodeksima ponašanja, da im implementiramo iz realnih života primere i da bi baš kao što ste i vi rekli na jedan latentan način shvatili i naučili šta, kako razgraničiti u svom životu, a pre svega veliki akcent najveći ću staviti na osnaživanje žena, na podršku ženama, jer opet ponavljam, i najuspešnije žene u sferama nekog našeg društva su itekako žrtve nasilja. Hvala vam najlepše obema. Nadam se da će ova priča da dopre do mnogih srca. Bila je ovo još jedna tema dana. Slede naše brze vesti.